Ovo je Beogradski bijenale koji je organizovala Kulturna asocijacija Beograda i prisutni su umetnici sa 4 kontinenta, odnosno i 7 država, i Sjedinjenih američkih država, Argentine, Brazila, Španije, Italije, Južne Afrike i Srbije. Ovo je jedan projekat koji pokazuje, znači spaja umetnike sa raznih kontinenta, sa raznih strana sveta. Oni donose različite informacije ovde, oni su svi bili jako zainteresovani da dođu u Srbiju, da pokažu šta su oni, znači koji su to njihovi pravci umetnosti, šta oni to imaju, da, kako oni vide svet. I to je sve jako različito, znači vidjet ćete da je jako različit kolorit, jako su različite teme, tematika, stilovi, sve ostalo. I zbog toga mislim da je jako interesantno da se našoj javnosti tako nešto predstavi. Evo, ja imam tu čast, zaista sam počastvovana da predstavljam našu zemlju, Srbiju. I što se mojih slika tiče, to je znači jedna naša srpsko-bizantijska tradicija. Znači, simbolizovani su naši srpski vladari, vizantijski vladari, vizantijske vladarke, kao i neke naše simboli, simbolične ikone i ostalo. Evo, možete vidjeti, znači, naslikala sam našeg opšte poznatog kralja Stefana Dečanskog, koji je ktitor manastira Dečani. Zatim, vizantijska imperatorka kraljica Irina, koja je štitila umetnost u ta stara vremena, i naravno, to su dva anđela, Mihajlo i Gavrilo, koji sve to čuvaju, simbolizovani u oko jedne zemljine kugle, i to je sve. Znači, ovo je nešto što nas prikazuje na najbolji način, i tako da smo se na taj način potrudili, a možete videti, znači, na ostalo što se ostalih umetnika tiče, to su ove slike koje oslikavaju na neki način njihove podneblje, njihove države, njihov način razmišljanja. Sve to jako raznoliko, jako šareno, i zato mislim da je jako lepo da se vidi.